Čitanje sveto evanđelja po Luki. Slava tebje, Gospod, i slava tebje. U vreme ono stade Isus na mesto ravno, i mnogo učenika njegovih, i mnoštvo naroda i sve Judeje i Jerusalima, iz Primorja Tirskog i Sidonskog, koji dođoše da ga slušaju i da se isceljuju od svojih bolesti, i koje su mučili nečisti duhovi, i iseljivahu se. I sav narod tražaše da ga se dotakne, jer iz njega izlažaše sila, i iseljivaše i sve. I on, podignuši oči svoje na učenike svoje, govoraše: blaženi siromašni, jer je vaše carstvo Božije. Blaženi ste gladni sada, jer ćete se nasititi. Blaženi koji plačete sada, jer ćete se nasmejati. Blaženi ste kad vas ljudi omrznu, i kad vas odbaci od sramote, i razglasi ime vaše kao zlo, zbog Sina čovečijega. Radujte se u onaj dan i igrajte, jer gle, velika je plata, braće i sestre, čuli smo i pouke srca Tadeja, čuli smo apostolim evanđeljem. Evanđelje počinje rečima: blaženi nišći duhom. A ko su nišći duhom? Oni koji su spoznali svoju duhovnu rugobu. Znači, sve dok mi ne spoznamo svoju duhovnu rugobu, dok ne izbacimo iz sebe sve ostatke zla, ne može da se useli u nas blagodat Božja, puna blagodat Božja i carstvo nebesko. Pa evo, u svakom postu ja sam predlagao da se oslobodimo jedne strasti, da ih zaradimo na njoj. A evo sad predlažem, do kraja je ostalo malo više od dve nedelje. Hajde da pogledamo u sebe, gde su nam ostaci, gde su nam te rugobe. Da se setimo koliko smo puta majku uvredili, koliko smo puta oca razočarali, koliko smo se puta svađali sa braćom i sestrama, sa bližnjima svojima, sa mužem, sa ženom, sa decom i tako dalje. Da malo to provučemo kroz srce i kroz glavu, pa da se istinski od toga oslobodimo. Nažalost, u ovoj zemlji sada na sudovima su sve same braće i sestre, bliski rođaci. Sudimo se oko zemlje, oko nasledstva, oko svega i svačega. Svako misli da je pravedan i da je njegova pravda ugrožena. A ja vam kažem, hajde, ako se sudimo sa bratom, poklonite to, oslobodite se toga. Neka izađe iz vas, sa tim parčetom imanja otići će i sav nemir i sva mržnja i svi ti ostaci koje stalno skupljamo. Skupljamo u sebe i zato se razboljamo. Razboljamo se od neoproštenih grehova, od neoproštenih uvreda. Znači, to su stvari koje u nas ulaze i koje nam prave bolesti, koje nam prave rakove i teške bolesti.
uzrok bolesti je greh, kako kaže Sveto pismo. Znači, toga smo se mi napunili i punimo se svaki dan. Zaboravljamo. Zaboravljamo, kao kaže, kao čovjek stane pred gledalo, pogleda se, pa posle ode i zaboravi kakav je bio. Zaboravljamo mi to sve polako, što kaže, a ono se nakuplja u nama kao smrdljivi krompiri. Iz one priče, da starcu koji je poučavao svoje čedo kako da se oslobodi uvreda. A mu je rekao da uzme krompir i na svakom krompiru napiše ime od onoga koga je uvredio. I da to drži u jednoj kesi i da nosi sa sobom. Pa kad se kesa samo za mesec dana napunila i još se krompiri usmrdali, bilo mu je neizdrživo to da nosi. Pa je došao kod starca, pa rekao, ja ne mogu ovo više da nosim, ni od tereta, ni od smrada. A kako smrde uvrede koje nosimo 10 i 15 godina, braći i sestre? Kako smrde neoprošteni gresi? Hirurzi koji operišu rak kažu da tkivo raka smrdi na smrdljivi krompir. Eto gde smo mi, što kaže, hajde da zaličimo, dobre su lepe priče, ali nema od toga ništa ako mi ne činimo neka dela. Hajde da zaličimo malo na Svetog Nikolu, podelimo, a ne po priču.